Sveže jagode čuvam u tegli bez šećera i ne kvare se godinama. Prvo ću oprati i očistiti jagode. Biram samo čvrste i zdrave plodove. Sada su mi potrebne čiste i oprane tegle. Oprane i očišćene jagode ređam u teglu. Ovako ću napuniti drugu teglu. Sada mi treba limunov sok. U svaku teglu dodajem 3 kašike limunovog soka. Limunov sok ne dodajem zbog ukusa, nego da bi se jagode održale u tegli. Vodu sipam u teglu da prekrije jagode. Obrisat ću vrh tegle i zatvaram tegle čistim poklopcima. Potrebna mi je šerpa. Na dno šerpe stavljam krpu. Vodu sipam u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet. Od momenta kada voda proključa, pasterizovat ću 30 minuta. Nakon 30 minuta pasterizacije ostavit ću tegle da se postepeno ohlade u vodi. Tegle su se ohladile i izvadit ću ih iz šerpe. Tegle čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!